Dobro došla. Hvala lepo. Ej, prvo ti kažem, izgledaš fenomenalno. Da, evo, sveže od frizera kod tebe, pravo. A ovaj, promenila si malo boju? Da, vidiš. Čitav svoj identitet menjam sada sa bojom kose. Da ti malo da osvežiš ovo svoje prisustvo. Imate stvarno, kažem, i u pozorištu, imate i na televiziji i svuda je primećen i da te ne hvalim. Znaš da je dobro. Dobro ide i na radosti gledalaca, je li tako? Pa, nadam se. Ja kod tebe uvek dođem na ono seriju pohvala. Ne, pa neka, pa šta. Inače mi zovem one koje volimo, stvarno, i hvala Bogu, oni se često i odazovu. Jeste, baš zbog toga, što je kod vas uvek kao kod kuće. Tako je, e onda se lepo opusti. Lenka se javila pre, u stvari Rade se javio, zbog, pričali smo o filmu U raljama života. Bilo je 39 godina od filma U raljama života, on je bio taj u filmu... Kak je pametan. Kak je pametan, da. Kak je pametan. A ti si igrala u predstavi Raljama života. Dobro, ajde samo, eto tu, da nađemo zaplet. Kako ti, meni se jako dopalo, ta neka reprezentacijska utakmica između žena i muškaraca na jednoj sceni. Toliko duhovito i toliko savremeno, jer ste ga malo izmenili. Da, pa dobro, da, naša predstava ima manje veze sa filmom, više sa samim romanom, a i nekako mi, to je baš jedna generacijska predstava te nove mlade ekipe koja je bila zaposela BDP u jednom trenutku i ne znam sad do duše kada ćemo igrati, ali smo ju uspešno igrali i publika je baš voli i da, lepa je predstava istala. I neka, evo sada Petar priča o toj privilegiji mladih glumaca u Narodnom pozorištu kako rade sa različitim autorima, rade različita dela i to je jedno svevrsno iskustvo za glumca. Upravo to ste imali i imate u Beogradskom dramskom kada radite te predstave. Jeste, strašno značajno. Ja sam posle faksa, to je čak i za vreme fakulteta sam krenula da radim u Narodnom pozorištu Sombor i nekako i tamo je... ili sam ja imala tu sreću da izlazim iz predstave i ulazim iz predstave u predstavu. A onda ti se to desilo tokom cijele glumačke karijere. Je, da, da, do sada. Dobro, sad poslednjih godinu dana nekako to sve se lepo sleglo i ide nekim svojim tempom koji je, mislim, i zdrav za sada glumicu moje dobi. Ali u tom trenutku stvarno je to jedan ozbiljan maraton i svakako mi je doprinelo ono da budem ovo što ja sam danas i u glumačkom smislu i u nekom ljudskom. Da, čini se kao da postoji kod tebe mera, ne samo zato što si ti tako planirala, nego tako ti se desilo i ljudi vole da rade sa tobom. Da. Baš tada, sad se nastavljam na ono kad se javio Rade, ja kažem poruči Lenki da stvarno nije u redu. Ne može se nađe karta za tramvaj zvani želje i to mesecima unapred. Da, pa evo mi smo nešto inicirali sada, ne znam kako će to da se završi, da igramo možda, da otvorimo neke nove termine, pošto je repertoar do kraja godine gotov, a predstava se rasprodala odmah i bukvalno niko, mi ne možemo da ostavimo karte našim prijateljima, baš je ono i to jeste pokazatelj da je predstava dobra, pogotovo takav jedan ozbiljan tekst koji stvarno mislim da smo bar u mom slučaju, evo, pročitali možda i na neki drugačiji način. Ja kao gledalac moram da ti kažem da ste ga pročitali onako, evo sad, ajde da ne bude samo o tebi. Kad pišem nekom ovde, ovde su mi napisane, čitam sve, ali baš je lepo kad imam te beleške, kaže, ne radi prvi put sa njom, ja sam da sedim, znači Branka Katić, a u stvari ne, Lenka Udovički. Ni sa jednom, ni sa drugom nije prvi put. I ta scena koju otvara Branka na početku predstave, deluje filmski. Ti si onako zatečen i sviđa ti se i kažeš, jo, Bože, kao da sam u bioskopu. Sa druge strane, kada si ti u pitanju, ti kao po tonu izgledaš kao te Amerikanke u tim haljinama, u tome i tada. Tvoja koleginica koja je tu sa vama kao treća, zove se... Nađa. Ona donesi jednu stripovski frame i naravno muškarci koji to peglaju zajedno sa vama uz trojpeca koji je glavni lik. Stvarno izgleda sjajno. Jeste, pa to si dobro sada rekao, mi smo stvarno se trudili da čitava predstava bude tako malo filmska, što automatski znači i da gluma mora da se prilagodi tom nekom, toj nekoj estetici. I filmska gluma zaista jeste
drugačija. To smo mnogo i sa Radetom pričali o tome šta je filmska gluma. Ona mora biti tako filigranska, znaš. To sve zaista ide do sitnih, sitnih detalja i to i jeste razlog zašto smo na maloj sceni. Tramvaj zvani Želja je uvek rađen na nekim velikim scenama i mi smo par puta igrali na velikoj zbog nekih festivala i tako dalje, ali zaista ta emocija koju mi želimo da prenesemo na publiku se najviše dobije na toj maloj sceni i to je predivno. Predivno i za igrati, a nadam se i za gledati. Da, pošto neću da čitam, ali mi reci, rekao sam malo pre da je ta predstava igra ne znam koliko puta i na raznim scenama i tako dalje. Jedan od ljudi koji je vezan za predstavu, ja mislim da se bavio muziku je radio, da. Kako se zove? Nigel. Poznati. Je rekao i to mi je, ja sam isto to pomislio, ne znam kako smo na istim talasim žaliti, ali kako najbolji taj lik koji ti igraš je u tvojoj izvedbi. A gledao je mnogo puta tu i takvu predstavu. Pa, znaš šta, ja kada sam shvatila da ću da igram Stelu, naravno obožavam taj komad i radili smo ga i na fakultetu i tako dalje, nekako mi je u sekundi delovalo, ma, ono, to je jedan pozadinski lik, znaš, ja ću to lako i tako dalje. Velika greška, ali ja sam baš zbog toga nekako pokušala da toj Steli dam neku snagu koju nisam ni ja viđala ranije. Ona je nekako uvek bila tu neka pratnja, neko ko trpi u glavnom radnju. A ja sam shvatila da taj čovek, taj veliki Stanley i takav kakav jeste i kako ga igra Trojpec, se verovatno nikad u takvu devojku ne bi baš na taj način zaljubio. Tako da sam ja njoj dala malo snage, malo drčnosti. Boga mi si joj dala snage. Mene kada bi pitao kao nekog, ja mislim da je ta Stela jedno vezivno tkivo u toj predstavi. Ona daje vetar u leđa, ona podržava, ona oduzima, ona pati i nekako, ako si, ako je to ta energija koju si ti dala tom liku, onda svaka čast. Jeste, pa znaš šta, tenis si uvek pruža, njegove komade su strašno višeslojni i mi kroz svako naredno igranje otkrivamo nešto novo. I njegovi komadi pružaju upravo to da posle predstave mi shvatimo novo nešto šta smo ubacili, šta, da govorimo jedni drugima šta bi mogli dalje. On stalno pruža zapravo kopanje sve dublje i dublje i to je najlepše. Ja vam želim da bude još više termina, da ljudi u tome uživaju. Ja želim. Sad, nešto za što mislim da ne znam da li će neko čuti. Moja najomiljenija predstava u Beogradskom dramskom je Ružni prljavi zli. Da. To mi je najbolja koju sam ikad gledao. Ja mogu to da... A ne igra se više. Znam, mogu to da potpišem. Očigledno nekada se moju... To moramo neku peticiju da pišemo. Ti misliš isto da je to vanserijska predstava? Apsolutno. U tom trenutku je to sigurno bila jedna od najboljih predstava u Beogradu. Isto smo radili to sa Lenkom, znaš, i to je bila moja prva saradnja sa Lenkom. To je stvarno jedna posebna predstava u svakom smislu. Uspeli smo i da prenesemo tu neku ozbiljnu estetiku i atmosferu iz filma koja je svima prepoznatljiva. Sve vreme je bio jedan film. Jeste. To su sve vreme bile pet predstava. Da li gledaš iz posljednjeg reda ili gledaš iz prvog, vidiš potpuno druge dimenzije i druge... To je strašno zabavno bilo. Strugar kaže, mi smo u ovom našem razredu, a jesu, kao jedan sat, onda je privilegija predstavi Ružni prljavi zid da kažu, mi smo svi bili kao jedan sat. Jeste, bukvalno da. Da. Šteta. Šteta, a bit će. Čekaj, ajmo, hoćemo za Branku, s kojoj predstavi još igraš sa njom, ili ćemo za Lenku, koja je treća od tri? Možemo obe. Ajmo, Virginiju. Aha, Virginija, tako je, Lenkina Virginija, ja sam tu skočila, Vučko i ja, igramo već jedno to godinu i po dana, gde igram sa Radetom i to je stvarno jedna posebna privilegija. Uopšte biti u njegovom društvu, a ne igrati sa njim na sceni. Mislim da sam čak jednom i pričala ovde koliko nam se puta desilo meni i Vučku da igramo sa njim i ja potpuno zaboravim da ja sad treba nešto da glumim, znaš? Ti se toliko zagledaš u tog čoveka jer ti više ne znaš šta je realnost, šta je gluma, što je upravo jedna i od tema u tramvaju, ono, to je to, živeti u iluziji. Samo da konstatujem još jednu stvar tačno, jer kad dođi kao gost, ti si zatečen. Privilegija da pričaš sa njim, a druge strane strah da nećeš biti dovoljno dobar, ne zato što se plašiš, nego nećeš moći da nadomestiš sve to što ti da, ali ti si u toj predstavi igrala sa dva vanredna glumca. Jeste. Jedan je
Rade Šerbeđ. Ja bih nekako rekao da taj Vučko ima taj neki senzibilitet velikih glumaca, pogotovo Radeta Šerbeđi. Jeste. Vučko ga je čak često je igrao neke njegove uloge na fakultetu. On mu je bio večita inspiracija. Mislim, svima nama. Da, to je stvarno, mislim, ludilo da u tim nekim godinama stojiš sa tim ljudima na sceni, razmenjuješ bar neke replike. To je nerealno. Trebalo nam je nekoliko proba da prevaziđemo taj moment, znaš, da bi mogli da radimo svoj posao. Ali znaš šta, kad kažeš, ovo je bila jedna reprezentacija mladih glumaca, i stvarno jeste, i sad je. I mi smo nekako krenuli ovu emisiju onda kada ste vi stasavali u tom pozorištu za jednu... Vi ste nas stvarno ispratili. Ne, i vi ste nas ispratili, to je. I nisam te ovdje sad pohvalio, ja kažem, glumila si, pa da, ali ti si bila van serijska, jer se pokazalo iz predstave u predstavu sve što si dobila, ali ozbiljno, sve što si dobila je bilo vidljivo i nije bilo manjkavosti u tome što, a bilo je raznih, evo čak i Jagoš Marković, je li tako? Jeste, Divlje meso. Da, Divlje meso i Sumrak bogova. I Sumrak bogova. Tako je, ja sad igram njegove dve. Sa Brankom Sumrak bogova. Jeste, sa Brankom Sumrak bogova, ona je tu skočila i to nam je bila prva neka saradnja. I onda Tramvaj, gde smo se baš radovale da igramo te dve sestre i mislim da je to ispalo super. Da, a ovaj Sumrak? A ne Sumrak, nego Divlje meso? A Divlje meso već ispričano 100 puta. Ali jeste to? To je genijalna predstava i to je, mislim, i Jagoš i Lenka, znaš, imaju nešto što se danas stvarno retko i sreće u pozorištu, a to je takva jedna strast prema teatru, ljubav prema glumcima i onda je to potpuno jedna drugačiji dijalog, znaš. I onda se najlepše stvara i onda su i najbolji rezultati. Da, jesam ti rekao da rekao sam ti da lepo izgledaš, ali nisam ti rekao da si mi danas nešto baš specijalno lepa. Lepše nego ikada. Ja mislim da to vreme kako prolazi, ti u stvari to profesionalno ispunjenje, ti si ovako... I privatno. I privatno. Znači sve kako treba. Sve kako treba. Dobro, da ne pitam onda. A ovaj posljednji film koji sam gledao je komedija Na tri sprata. Da. I stvarno što se partnerskih delova tiče, a i to jeste neki nauk. Igraš sa raznim ljudima, pa onda nekako i sam sebe imalo si super partnerske tu deonite, Pavle Mensu, Viktor Savić, ko još je bio? Pa dobro, sad sa njima nisam toliko, ali Vesna, Seka, Boda, sa Bodom sam igrali u pozorištu, on mi je jedan od mojih, mogu sad i da kažem i prijatelja, mnogo volim s njim da radim. Da, ma to je predivna ekipa. Mislim, znaš šta, gluma je partnerska igra i ti bez partnera svog ne postojiš ni na sceni ni u kadru. Pa kad se spoji još i dobar partner i dobra priča, tu nema greške. Da, da, ja sam sa druge strane to gledam. Ja volim i da mi se sviđa nešto. Da, pa jeste, naravno. I kvalitetno. Ja kad vidim taj partner, nekako ljudi nekad peglaju te odnose između muškaraca i žena, a oni ne stoje jedno s drugo. Da, da. Zato sam rekao, dobro partnere si ovdje, ti Pavle Mensur, ko mlađi gleda. Jeste, jeste. To svašta nešto tu ide, a onda Viktor Savić je tom nesnađenom odnosu, ali stvarno je bilo dobro. Kako je prošlo na kraju taj film? Lepo, je li tako? Odlično, da. Imali smo preko 100.000 gledalaca, ja mislim. Da, dobar je bio. Dobar je bio i po boji. Ja sam ga jednom samo pogledala i to pre premijere, na premijeri nisam stigla ni da budem, jer smo baš igrali Tramvaj, ja mislim, u Zaječaru na nekom festivalu. Tako da baš bih volela sad, sa jednom distancom, znaš, da ga pogledam. Neka boš išao zove mene, možemo zajedno. Da ga ja pogledam ponovno, ne bi bilo zgoreg i stvarno je to. I to je bio i prvi film. Kaže, za Batu Živinović i njegov sin, kaže, on je jako volao da igra sa rediteljima kojima je to prvi film. Jer u tom prvom filmu oni daju najviše i tu, bez obzira na sredstva, tu bude, eto, tako da ovaj prvi film je iza Tajna vinove loze bila. Da, evo sad krećemo za jednu nedelju dana u snimanje nove treće sezone. Da. Sad, što se mene tiče, bez obzira na tajkuna i na te cele stvari, ja sam nekako skapirao u tajni
u tajni vinove loze. Pa jeste, dobro, to jeste bilo, mislim, imala sam ja pre toga dosta lepih nekih uloga i na filmu i u serijama, ali ovo je opet zaista bila serija koja je najviše ušla u kuće publike, pogotovo za vreme gde smo svi bili zaključani. U stvari si dala pravi odgovor. I tada je bilo vreme korone kada smo bili svi zagledani u seriji, kada su na serije bile to nešto. Do duše, stvarno je ta serija u tom trenutku se nekako izdvojila i po glumačkoj ekipi i po nekoj pitkoj priči koju svi mogu da prate, tako da mislim da je i lepi kadrovi, i vino, mi to volimo. Kad je bilo teško. Još tad kad smo bili zatvoreni, to su svi, svi su mi tad slali to. Evo, vino se sipa, uključuje se serija, to je to. Ne, u vreme ovih krimi priča, ti melodramski sadržaji su stvarno... Bili osveženje, da. Bili osveženje. E, čekaj samo još ovde, šta sam hteo da te pitam, taj tajkun. Znam da se nešto treba, nije... Zašto je me problem? I možda i da me podsjetiš. Toliko drugih sezona, toliko tih popularnih nastava kreće, da onda treba da se ukrčiš sa početkom i da ih ispratiš. Šta je sa tajkunom? Tajkun smo snimili drugu sezonu. Bili čak i premijera pored epizoda. Jeste, na festu. I verujem je da je to sve... Sve što znaš. Ja se nadam, mislim, pretpostavljam da će vrlo brzo krenuti da se emituje. Mislim da će biti zanimljivija i bolje čak i od prve sezone. Stvarno. To je, što se mene tiče, kada je Tajkun u pitanju jedna od stilizovanijih serija, ako smijem sa te strane da posmatram, imala jednu potpuno novu nijansu. Ako taj nivo zadrži, a potom i upgradeuju neke druge stvari, ja mislim da će biti uspešna kao i prve. A mislim, ne sumnjam kad je Birologalić tu u bilo kom svojstvu. Apsolutno. Znaš, ta serija stvarno u trenutku kad se pojavila je bila možda jedina sa tako jakim tim vizuelnim identitetom. Stvarno je odudarala... Velika reklama je bila. Jeste. Prva tako serija. Da. Ali je stvarno odudarala po kvalitetu. Radan je DP i to je stvarno jedan genijalac. Tako da, verujem da će ova sezona biti baš zanimljiva gledalci. Imaš jako autoritativan glas, da ti kažem. Evo sad te slušam. Ma kasno sam zaspala. Da se provodiš? Ne, ba ne, retko sada baš. Ajde, zašto? Više su to neke kućne, privatne varijante. Nemam više. Nema. Gotovo. Žalim se. Ali nekako, ali i ta korona nas je nekako uvela malo u taj jedan penzionerski život, znaš? Nekako nam više prije da ostanemo kod kuće. I moj posao je u posljednjih x godina stvarno bio, bila sam sa mnogo ljudi i to jako često. I onda te to u jednom trenutku malo... Malo zamori. Ja to kažem sad kad dođem na emisiju, ja se ispričam sa svim dragim ljudima. Ja dođem kuće i kažem... Pa da. Stvarno, pa neophodno je to jedno malo emotivno pražnjenje, ispunjavanje na drugi način. Bar vikendom. Da, pa dobro, ima, ne kažem. Još je taj party manijak u meni. Tako je. Radiš još nešto što te nisam pitala? Ima nešto novo? Pa evo sad se to pripremamo, sa 7 dana krećemo i 3 meseca, 4 snimamo treću sezonu ovih tajni, tako da to mi je sada glavno. Imala sam premijeru jedne predstave, Bliže, to ću te zvati da dođeš. Gde, šta je bilo? Igramo u Bitefu i u Srpskom narodnom pozorištu. Za sada, verovatno ćemo i da putujemo. To je po onom čuvenom filmu Closer. Da, Julia Roberts. To je bila jedna tvoja predstava ovde kod nas baš po tome. Moguće bi, jeste. Ali ja bih baš volao to da odlazim. To mi je jedan od najizbudljivijih filmova tih kao tih partnerskih profilizavanja i roller coastera. Tako da tu igram ulogu koju je igrala Natalie Portman u filmu. Ti si ta neodoljiva luda. Da, da. A ko još igra s tobom? To sam ja. Da, ko još igra s tobom? Igra Branislav Jerković, sada nam uskače Ivana Dudić umjesto Sonje Isilović. I Kessler, Sonja Isilović Kessler. I Nikolaj Vačkov. Fina jedna ekipica i vrlo zanimljiva predstava koju publika baš voli. Jedno čekam da te vidim u toj predstavi. Kažu, te četvorke su sad jako uspešne. U Beogradskom dramskom Ovalaž onoliko ide. U Bitefu bilo jedno na Brijunima. Tako da, na pravim si mestima. Kada su pozorište u pitanju. E, pa da.
volim te puno. Da nađeš i nekih izgleda za neko, ako ne snimaš taj biser Bojane, ponovo nešto slično, da odeš i na neko more. Da, sigurno, sigurno. Bez mora ne može da se preživi, preživi godina. Ne može, kako. Dobro, volim te puno. I ja tebe, hvala ti puno. Što si naša vremena za nas. A mi idemo sada na reklame i pevamo neke pesme sa Beogradskog proleća. Neke stare, nove, lepe. Vidimo se na dance floor-u. E, ja na dance floor-u. Hvala, idemo na reklame.